Znači što su naši, to su ljudi bili pošteni, školovani ljudi. Evo, devojčice gore šesa rade na kancelari su, jučer su pratile poklon. Ovde kaljine, suknje, čarape dugačke, posteljine, suknje, marame, sve. Oni i ovi su ljudi radili što su bili u kancelari tu gore, to je znam Boža i tija Srb, onija Neboša. Slobodan, ti ja poznam, dojdu, ovde projdu odmah, ako je kamion stigal, izbacuju crepo nam na kuću, građu, to je bilo pomaganje što ne može bolje da bude. I ti ja majstori kude su se našli, oni su radili do 4 sati, a sat vreme su radili za našu kuću, dali su pomoć ti ja babušničanje, od kude su za tisku su firmu bili. Obnovljena, lepo je, sad vidim šta imam i struju i sve, ranije koju napril ti je Zlatko Jovanović, to je mal majstori. Ja sijalicu ne sam videla, sad sam ih puštila i danas i na čas neka sveti. Sve pregaru i nikako ne sam ja imala svetlo da po celo leto sedim bez svetlo, uvečer legam, nema, sve pregara.